Komad u agoniji koji prati intenzivan sukob između žene i muškarca prvi put predstavljen je zaječarskoj publici. Uz poštovanje epidemijskih mera sala nije mogla biti u potpunosti ispunjena i upravo to su okolnosti u kojima nije lako igrati. Pozorište je jedna kolektivna stvar, jedno grupno iskustvo gde se ljudi svi skupe i ta energija nekako cirkuliše između ljudi u publici i nas na sceni, što je više ljudi uvek je bolje da sve događaje kao što su pozorište, nastupi, koncerti i tako dalje. Ono što jeste besmisleno, evo ja sad ovde vidim da je svako drugo mesto zabranjeno za publiku i pozorišta su nekako, čini mi se, jedino mesto gde se to poštuje. Gostovanje u malim mestima uvek je nova radost za glumce, naročito kada uspostave interakciju sa publikom. Ovako kad vidite da ta publika hoće da vidite, da ona učestvuje u toj predstavi, onda je to stvarno divno. I naravno da je potrebno. Pogotovo predstave kao što je ovaj i tekst kao što je ovaj u agoniji Miroslava Krleže, koji je onako višeslojan, dubok i za publiku zahtevan. Bio je zahtevan i za nas, radili smo ga dugo i detaljno i Krležu nije tako lako pratiti. Ali nam je uvek drago kad odemo neko mesto koje nije Beograd. Ja mnogo više volim da igram na lakim scenama zato što je to kamerna predstava nas troje koja prosto dolazimo do te, da kažem, spontanosti i prirodnosti kad igramo za ovako i male i akustične sale. Uz lik Laure koju igra Marija Vicković i Radovana Vujovića koji donosi ulogu Ivana, idealno se uklopio stariji kolega Branko Cvejić kao narator. Igrati Krležu 70 puta, skoro smo ga igrali do sada, to je izuzetno dobro. I mislim, dokaz je da mi volimo, svi troje volimo tu predstavu jako. To mi je bila omiljena uloga, da kažem, od kada sam počela da se bavim glumom, još od akademije, pa Borisu Miškoviću, našem producentu, sam dala to da pročitam i on je odmah bio za to da prionemo na rad. Tako da odnos za Krležu, mi ovo jako dugo igramo, jako dobro to publika percipira i sluša i jako je dobro primljeno svuda, u neke gradove nas zovu, čak i po dva puta da dođemo. Aplauz publike na kraju bio je dovoljan dokaz da je mali ansambl brinuo o svakom detalju, pripremajući komad koji poslednjih godina igraju širom Srbije.